Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na predivnoj pijaci u tržnom centru Novi Beograd. Ceger je tu, zato hajde da vidimo šta su nam sve divni proizvođači pripremili za danas. Uživajte u minutima koji slede. Kada dođem na ovu divnu pijacu, onda definitivno biram najbolje proizvođače, ali i najsrećnije proizvođače i to će definitivno da potvrde i vaši kupci, ne samo ja. Dobar dan, Snežo, kako ste? Pre svega, fantastična pijaca, a i vi uvek nasmijani. Otkrite nam tajnu, koji je recept? Dobro jutro i dobar dan. Sad, kako se uzme vama i vašim gledalcima? Pa, koji je razlog? Pa, gleda čovjek, kakvim očima gledaš, takav si, tako? Tako da kakav si iznutra, tako zrači. Da li i to prodaje proizvod? Pored, naravno, divnog kvaliteta. Pa nisam razmišljala, verovatno da da. Verovatno da da. Niko ne voli namrštene mušterije. Ne, ne. Pa kao počeš od samo sebe, kad on ode negde, očekujem i volim jako kad mi je neko prijetan, uslužan prema meni. Bukvalno nekad si samo iz tog razloga vratim tu. Ako već ja očekujem od nekog, pa onda daj da pružim ja svojim kupcima. Divni proizvodi pre svega, moramo da kažemo da je leto onako već počelo odavno i da imamo divne proizvode, da smo jedva čekali da nam stigne paradajz, pa eto da nam stigne i paprika, ova već prolazi, ali nam stižu ostale sorte. Šta nam sve sada stiže u nastavku sezone? Jeste, leto je već uveliko uzelo maha, sad malo vremenski uslovi su ovakvi i onakvi. A paradajz je pečat leta, mislim da ne, ja ne znam kako bismo preživjeli. Dobar dan. Koliko je bamija? Bamija je 20 dinara. 20 dinara komad ili 800 dinara kilogram. 800. Tako je. Drago mi je što je žena prišla. Eto da, nema problema. Drago mi je što je gospođa prišla. Eto da čujemo i o tom divnom plodu, ali da završimo mi o paradajzu, pa ćemo da se vratimo na bamiju koju, čini mi se, imate vi jedini na pijacama. Tako je, paradajz, kažem, već on je nekako pečat leta. Ne bismo mogli da bez paradajza lubenice, ne znam da kako bismo preživjeli leto. Luk, paradajz, krastavac, neki dobar sir i to nam je apsolutno dovoljno. Ne treba nam nikakvo meso, ništa više, to je sasvim dovoljno. Pun obrok ti svakodnevni možeš, što se mene tiče. Tako je, a što tiče bamije, pa znate kako, možda to, ja sam inače sa juga, sam sa Kosova i od negde kod nas to ima. Makedonija, Kosovo, kod nas to ima i kad sam došla ovde, ovde već nije bilo, tako da sam, ja, ne. Tako da sam ja trudila se na svaki način, prvo samo za našu kuću, a već ima 10 godina kako donosim i na tržište. Naravno da ne znaju ljudi dosta šta je to. To je inače vrsta mahunarke koja može da se kuva kao i boranija, kao i grašak, ali je neizostavan začin đuveču. Znači, njen ukus, miris, neizostavan začin, a ima to svojstvo kao što ima psilijum, recimo. Znači, zgušnjava tečnost. Eto. Dobro, to je vrlo korisno. Ja nisam nikad pravila bamiju. Pretpostavljam, ni naši dragi gledalci, hoćemo da im pokažemo jedan divan primer bamije. Imamo veću i imamo manju. Koja je bolja za kupiti? Ovako. Ove mlađe, one mogu da posluže za bećarac i tako za brzu pripremu u đuveč na kraju. A ove malo starije, jako su lepe i kupuju često za gulaš. Znači, umjesto mesa stavi se svo povrće, dosta luka i umjesto mesa stavi se bamija. To je predivno. A da ne zaboravimo koliko je zdravo. Šta ima ona od benefita? Kada pričamo o nekoj istočnjačkoj kuhinji, onda definitivno je bamija nezaobilazni sastojak. Tako je. Pa sve što ima boranija, recimo, a znamo koliko je boranija zdrava, sve to sadrži i bamija, s tim što ima i neke dodatne minerale. Dobro, kada pričamo o procesu proizvodnje, onda kada ona kreće sa proizvodnjom, tačnije sa rodom i kada se završava, ona ne traje dugo, čini mi se? Ne traje dugo. Kreće ovako, s obzirom da ja je uvek sadim kad i papriku. Znači, kao i papriku krene i tad se i završava. E sad, recimo, ja sam imala u plasteniku, pa će kasnije da mi krene sa otvorenog. Jeste zadovoljniji više sa plastenikom ili sa otvorenim? Otvorenim. U plasteniku sadim prvenstveno iz razloga zbog zaštite, jer trenutno
su vremenski uslovi takvi. Tako je, zbog zaštite. I zaštićeni su od svega, od insekta i od bolesti, od svega zaštićeni u plasteniku. A napolju rizikujem, prosto nekad uspe, nekad ne. Ali da, zadovoljnija sam napolju, je mnogo veći rod, mnogo lakše za zabranje, jer to je, ona ima jako oštro lišće koje i grebe i seče i baš je nezgodna. Znači, teško je što se tiče branja, kada pričamo o procesu proizvodnje, branje je najteže što se tiče branja. Tako je. Najteže je. Eto da damo ovom prilikom vetar u leđa svim našim gledaocima koji žele da se bave nekom proizvodnjom koja je drugačija od drugih, koja je posebna, koju nemaju svi, onda je definitivno bamija današnji izbor za njih. Tako je. Bamija je sve ono što je retko. Kao što je začinsko bilje bamija, ja tome dajem prvenstvo. Kod mene začinskog bilja imamo u izobilju, trenutno imamo bosiljak i miriše cijelo tezga na Italiju. Da li se tako osjećaju i naše divne mušterije? Pa verovatno, kažem, ja već dugi niz godina sa tim začinskim biljem radim i potrošači znaju ono što ne mogu nigde da nađu na drugoj pijaci, kod mene sigurno ima, tako je. Dobar dan i dobrodošli u Savet nutricioniste. Danas pričamo o jednoj posebnoj biljci, a to je kopriva. Kada pričamo o koprivi, onda definitivno koprivu vezujemo za krv. Tačnije, za krvna zrnca koja trebamo da poboljšamo i da li definitivno kopriva može da nam pomogne ako imamo snižen hemoglobin i ako imamo snižena crvena krvna zrnca. Dobar dan, Tanja. Dobar dan, Tamara. Dobar dan gledalcima. Moram da kažem na početku da se kopriva jako dugo koristila u fitoterapiji, ali prvenstveno zbog dve svoje osobine, to su diuretska svojstva i antiinflamatorna svojstva. Svakako ima ulogu i u prevenciji anemije, uz jednu malu napomenu da anemiju uvek bolje lečimo životinskim namirnicama, upravo zbog iskoristljivosti gvožđa i drugog, u stvari oblika gvožđa koje se nalazi u životinskim namirnicama, iz tog razloga se bolje apsorbuje. Još bih rekla da su u toku mnoge studije, postoji jedna austrijska studija i još druga naučna istraživanja, upravo zbog ovog antiinflamatornog efekta, novine u izučavanju upotrebe koprive su da se može upotrebljavati kod kancera dojke zbog visokog sadržaja flavonoida i smatra se da mogu da preveniraju i u slučajima već dokazane dijagnoze da stopiraju razvoj tumora. Naravno, još je u fazi istraživanja, nije se još došlo do tih naučnih dokaza, ali je interesantan podatak. Ono što je novo na pijaci, to je da imamo da kupimo koprivu koju naše majke i bake stavljaju i u pitu, ali takođe mnogi proizvođači se odlučuju na ceđenu koprivu, pa cede šotove od koprive kako bi ljudi mogli da prosto piju hladno ceđenu koprivu. Šta kažeš na to? Naravno, to je još jedan od načina upotreba. Kada govorimo koje su mogućnosti za upotrebu, ona se može upotrebljavati ili kao čaj, kao tinktura, zatim može se upotrebljavati u vidu variva, ista namjena kao i kad spremamo spanać ili neko drugo zeleno lisnato povrće, u čorbe, u dodatke, znači kao prilog uz neko drugo jelo. Ali i sveža, ne obrađena termički, upravo ovo što si rekla sada, čak može da se doda i nekim svežim salatama, mešane salate, može da se cedi u vidu smuti sokova koje nije baš da preporučujem kao isključivi način ishrane, ali svakako kao dodatak ishrane je vrlo dobro. Da li je sveža i najdelotvornija? Svakako da, uvek je namirnica koja je manje obrađena bolja ukoliko nema nekih kontraindikacija. Konkretno kod koprive, svakako oprez za decu mlađu od 12 godina i za trudnice i dojilje,
čak i kod osoba koji imaju trenutno edeme, naročito ukoliko su srčani bolesnici, to su kategorije koje spadaju u osetljive grupe i sa oprezom bi trebalo da koriste. Možda bi bilo interesantno napomenuti koje su još upotrebe osim prevencije anemije. Savetuju se recimo sportistima kao jedan pravilan način ishrane, opet zbog prevencije određenih nedostataka u ishrani. Zatim, napomenula sam na početku diuretik, znači kod urinarnih infekcija, prevencija bubrežnih kamenaca, kod uvećane prostate takođe nalazi primenu. Još jedna važna antiinflamatorno dejstvo, rekli smo da postoji, na primjer kod reumatoidnih bolova može da pomogne. I interesantno je da nalazi primjenu i u kozmetici. Kod masne kože, čak kod sebaroičnih promjena na koži se može upotrebljavati i kod masne kose. Preparati i koprive su poznati da se koriste u te svrhe. Imamo i boraniju, to je trenutno. Koliko ćemo imati još? Da, boranija je trenutno ova šarena, a imaće kasnije i zelena olovka i žuta, bukvalno do prve slane, što bih ja rekla. Znači, do prva slana, dok ne bude prva slana, boranija će biti. Jel ona isto ide u plastenik ili? Ne, sad je napolju. Prve ide u plastenik te proletnje, ali sad prosto vremenski uslovi dozvoljavaju, ako... Znamo da mi smo iz velikog sela pored Dunava, imamo Dunav, imamo vode, nema potrebe da bude sad u plasteniku. Dobro, kada pričamo o velikom selu, onda definitivno pomislimo na jedne od najboljih povrtara u zemlji. Da li ljudi znaju od koga kupuju i da li im je važno odakle dolazite? I te kako. Jako im je važno. Nema kupca, onaj ko stane prvi put, a da ne pita odakle ste vi, odakle je roba. Da. To im je jako bitno. Da li im je to važnije nego, na primjer, cena? Jeste. Retko ko upita za cenu, ako vidi da je kvalitet, ali odakle roba stiže i tekako im je važno. Veliko selo, kažem, to je nadomak maltene periferija Beograda. Znaju odmah da je tu Dunav, tako. Što znači da ne može ništa svežije biti nego nešto što stigne za bukvalno sat vremena. Smo na pijaci. Dobro, ja uvek kažem, pijace jedino mogu da nam garantuju to da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača, u ovom slučaju od naše Sneže, do naše trpeze pređe za manje od 24 sata. Vi ste ovo povrće brali sinoć. Sinoć kasno, tako je. Sinoć kasno, pre nevremena se oteralo i evo koliko sinoć sam bila, ja sam već bila u 8 još u plasteniku, a danas je u 8 u veliko nena tezgi. Ja uvek kažem i manje od 24 sata, ali eto da se ogradimo. Manje čak i od 12 sati, kažem. U 8 sam nabrala, mi smo jutro sveću u 6 izložili. Svaka vam čast. Svaka vam čast. Krastavac, perfektan. Malo ga je sunce dohvatilo. Moj krastavac, to je krastavac koji mi nikad ne prskamo, ne tretiramo, ni hemijski. Tako da izgleda malo šašavo, kako bih rekao, ali je preukusan. Svaki je drugačiji. Kako kažu na organskoj pijaci u bloku 44, svaki je poseban na svoj način, ali to nam je pokazatelj da se nešto ne tretira. Što se tiče ostalih proizvoda, imamo sve što imamo i uvek, naravno šargarepa, došla je tikvica, došla je cvekla, sve nam je tu na tezgi i to je ono što je najvažnije sada, leti imamo svega u izobilju. Tako je, sad trenutno sezonsko ono što može, čemu je sad vreme, a mi sad uveliko sadimo već i zimske artikle, ono što ćemo zimu da prodemo, tako da je već i brokoli, karfiju. Kad je teže, zim ili leti? Mislite za prodaju ili za proizvodnju? I za prodaju i za proizvodnju. Leti je najteže, definitivno. I prodaj i proizvodnju. Dobro, ovde vam je sada lepo, moramo to da kažemo, da je pijaca prelepa. I moramo da kažemo da nije toliko toplo kao što je napolje. Ne, pijaca nam je predivna u svakom smislu. Prvo što, mislim, i što se tiče higijene, zaista je na jednom baš dosta boljem nivou.
a što se tiče klimatizacije, sve pohvale, zaista. Dobro, to čuva i samo proizvode, ne brinemo samo o nama, nego čuva i proizvode i naravno mušterije su se vratile. Čula sam da se mnogo stalnih mušterija koje su otišle sa pijace vraćaju sada ovde. Tako je, vrate se neko slučajno, a neko čuje iz nekih izvora, da li sa televizije ili već kako čuje i onda prosto dođe da proveri i oduševe se. Ali zaista se oduševe i moram kažem da pohvalim naše rukovodstvo ili ko je već zadužen, ja ne znam. Uglavnom sve pohvale zato što nam je prvo kupcima, robi, pa tek onda nama. Mi smo tu najmanje bitni, što bi se reklo, mi svako moramo u svakakvim uslovima da radimo, ali da, potrošači se vraćaju. Moram da kažem da je sad mnogo češće mi kao prodavci dolazimo, jer onda je bilo nepodnošljivo svaki dan da se bude na pijac, neizdržljivo je bilo, ovde je bilo bukvalno 50, minimum 50 stepeni leti. Znate. A onda radimo u baštu i plasteniku, dođeš 60 stepeni, opet dođeš i to konstantno, to je bilo nepodnošljivo. Dok sad, ovo je pesma zaista. Mi umemo da se našalimo. Kad ja dođem kuću, ja kažem, ja bih volila da ostanem, da spavam na pijaci, pa da ne dođem u plastenik. Toliko je lepa atmosfera, naravno na pijaci uvek neverovatna. Ja sam ponela za danas ceger. E sad, da li ljudi dolaze ovako sa cegerom, korpama, kolicima ili opet traže kese? Nažalost, mara kese i dalje. I dalje kese, znači, nemaju naviku. Tražim način kako da je i napomene, čak možda se neko ureda, ja kažem, na pijaci nosi ceger, molim vas, ali ne, naši ljudi nemaju navike. Moram da pohvalim, to jest, taj minimalni deo potrošača koji nosi ceger su mlađa populacija. Mlađi? Stariji, ne, tako je, sve pohvale, mlađi ponesu obavezno ceger. Eto, hvalimo ih i sada, da. Ima oni savesnik, onda on nose kolica, ali opet traže dosta kesa. Snežo, za sam kraj emisije, šta imate da poručite našim dragim gledalcima? Šta da kupuju sada na pijaci? Neki možda lep recept i ovako. Pa našim pijacima, već sam rekla, svo trenutno povrće, ali prvenstveno tu je paradajz, paprika, sataraš. Znači, sataraš koji možete bukvalno od par sastojaka, luk, paprika, paradajz, stavite u frižder, dimate za 2-3 dana. Da li to doručak, ručak ili večera uz komad mesa ili sira, ili jaja. Ili jaja, tako je, pun obrok. Tako da nemoj da izostavimo to naše staro. I bukvalno ja bih ga čak i patentirala koliko je bukvalno naše jelo sataraš. Jeste, naše jelo i lepo jelo. Snežo, da li kada pričamo o satarašu stavite kilogram luka, kilogram paradajza i kilogram paprike ili neka druga razmera? Ja najviše stavim, znači stavim, ako stavim kilogram luka, kilogram paprike, stavim 2 kilograma paradajza iz razloga što moj ukućen i ja sama volimo da je što sočnije. Ljuštite paradajz ili ovako? Ne ljuštim, zato što ja imam ovaj rozi koji je pinki, on nema debelu, tako je. Ali inače, kad imamo onaj crveni, kao što mi je bio u prvoj turi, njega ljuštimo, da. Dobro, ja se vama pre svega zahvaljujem na izdvojenom vremenu, na tako lepom osmehu koji imate uvek kada dođemo kod vas i takođe moram da poručim gledaocima da dolaze na beogradske pijace. Čuli ste, Sneža kaže, nosite ceger i ja se slažem sa tim kako bi sačuvali našu životnu sredinu i našu okolinu. Mi vam od srca želimo srećan rad, lepu prodaju i sreću u proizvodnji, a takođe se zahvaljujem i vama što ste ovog jutra bili uz nas. Prijatno!